U meni se sve grčevi to bori da živim, kneže. Ali ja znam. Ja znam da ni grčku gramatiku ne bih mogao da izučavam. Jer mi do sintakse ne bih stigao. Evo, ovo je mladiće i suviše bavi samim sobom. Gospodine! Pre nedelju dana su moj stan! Doveli studenta medicine Kislorodova koji je materijalist i nihilist i koji bi kresnuo pravo u oči da mi ostale još najviše mesec dana da živim. Ja i sam znam. Znam da imam sušicu. Isto tako znam da je ona neizlečiva. U mojoj sobi pred ikonom. Preko noći uvek pale kandilo. Bio sam još sasvim budan. Kaže sam otvoren očiju. Kad sam jednom vrata otvoriše i u moj sob uđe neki čovek. Ćuteći me pogleda pa prođe pored mene i sede u ugao. Sjećam se kako me to njegovo ćutanje, kako me vređalo. Na jednom i sedmu misao. A šta ako to nije čovek? Ha? A šta ako to nije čovek? A šta ako je to samo moje priviđenje? Kad sam ujutro otključao vrata da mi donesu čaj. Pa pomislim, kako je mogao ići kući ako su vrata bila zaključana? To je bio uzrok zašto sam se konačno odlučio. To priviđenje me je ponizilo! Ja nisam u stanju da se potčinjavam sili koja tako ponižava! I zato sam odlučio da umrem ovde u Pavlovsku u ranu zoru. Nemojte ovde moći. Znači meni vaša priroda. Vaš park. Vaša praskozorje i sunčevi zaranci. Vaša plavetna neba. I vaša prezadovoljna lica. Kad je ceo taj vaš pir. Komanela kraja. Počeo tako što je jedino mene oglasio za suvišnog. Šta ja imam od te divote? Kad sam primoran da znam da čak i sićušna mušica koja u sunčanom zraku zujde, ne čak i ona u svem tom vašem piru učesnica, a samo sam ja odbačen! Postoji krajnja granica sramote u svesnosti o sobstvenom ništavilu. Svakodnevno potrebne su žrtve nekoliko miliona bića. Bez nije smrti ostali svet ne bi mogao opstati. Ja ću umreti. Da. Ja ću umreti gledajući pravo izbor života. I neću ni poželjeti taj život. Bar imam vlast. Da svršim sa životom. Nije mi velika vlast. Nije velika, pa nije ni veliki revolt. Priroda je tu moja delatnost tim svojim rokom od mesec dana tako ograničila da je samoubistvo jedini posao koji mogu da stignem i da počnem i da ga završim. Sunce izgrelo! Izgrelo sunce! Što? Jeste mislili da neće izgrijati? A, opet će danas biti velika vrućina. Da pođemo, generale. Vrlo nevešto izigravate ravnodušnost kojim biste hteli da me vređate, gospodine. Ma vi ste budala. Laku noć! Gospodo! Gospodo! Sada ubiti! A ne, taj se neće ubiti. Neće se taj. Suze se ga doveli! Ja ne bih želao da baš od u moju kući to da se doveli. Suze se ga doveli! Taj se neće ubiti, on se samo mazi. Nemojte ga ostaviti tako samog, molim vas! Suze se ga doveli! Sam je to tražio, zbogom, kneže! Ali gospodo! On se sada posle svih tih njegovih izjava ne izrasta, ga mora ubiti, ako i malo misli u svojoj časti. Kakvi podlaci, kakvi podlaci! Stajte tako. Hoću da vidim vaše oči. Hoću sa čovjekom da se oprostim. Kući, Veručka! Hippolyte! Hippolyte! Hippolyte!
spasio, hvala Bogu. Ćorak! Ćorak. Ama puca u vazduh. Paćuška, paćuška. Veličko. Kako da umre, neže? A? Kako? Prođite pored nas. Oprostite nam našu sreću. Ne!